Shit.
3-0. Alja, to je sve na kantonu partiju. Koliko je tamo? Ja mislim da je 6-0, 7-0. I bolje od partizana. Samo nas TSC nije na kantonu. 0-0 smo igrali sa TSC-om i sa partizanom. Sad je ovo već 3-0. Sad ćemo, bit ćemo drugi. Van, ajde! Uremović! Nosi, Uremović! Kako je onaj, kako je ovaj dao iz Jenca. A iz Slobodnjaka dobar gol bio, ono. 3-0. O, treba nam. Zbog gol razlike. Nije toliko da. A s kim treba gol razliku? Ne znam. Ne znam koliko ima bodova, nemam pojma. Partizan ima jednu nerešenu, jednu pobeđenu i ne znam drugu. Jednu treću igraju, gube 6-0. Jednu pobeđenu, jednu izgubljenu. Ne, ima 4 boda i gube. Da. Znači, ovaj će ga pobediti. Ne znam koliko su dali, mi 3 gole i oni su 3. Mi imamo... Ajde bre!
4-0. Pobedit će Partizan, da? Ma da. Ovo je gol razlik, ubit će Partizan. Namaj Poeta sad gol razlik. 4-0. A namaj sad, koliko ima još Panki? A imamo, imaju... Jesi imaš ti to? 9 minuta. Još 9 traje. Bićeš 9 golova kada. Može Banki još 2 gola. Moramo da im damo. Ajde! Ajmo još 2! Ajde Bani! Ajde Nemanja jebe! Ajde u Removiću šta ga boji. Luka! Nemanja. Ajde, moramo da izdominiramo. Pazi! Samo Gledelja! Bravo Ana! Saša. Stoj! Ovi su zadnji grupi, je li tako? Baci ja da probam. Ne uspio bi sedam tamo da se gledava da lagam. Pito jeste! Sedam. Sedam iz prve puta ne. Ja tri. Bađi, jel ćemo mi biti sada na YouTube? Bit ćete. Ajme sveći. Bagi, jel igramo sledeću opet? Kog ćemo sledeću? Sad su završene grupne faze. Pa kad onda si igramo? Sad je pauza. Koliko? Pa ne znam kog će biti. Sad prije, šta misliš? Po pola sata možda. Što toga? Pa dok se naprave ovaj... Šta? Pa dok... Završene su grupe, sad treba ovaj. Da se kaže kada s kim igra. Da, da, da. Može mi u finale? O, teško. Što? To je Vojvodina jaka, Zvezda je jaka. Ko ima Vojvodina, Zvezda i to je to? Mi, to je se. Pa, i Spartak je dobar. Spartak? Nije Spartak drugi. A? Vojvodina i Zvezda su prvo drugi. Sad ja! Sad ja dva puta pitam. Mamak. Ne znam, ne znam. Ja mislim da su Vojvodina i Zvezda, daš? Vojvodina i Zvezda i ovde sad kod nas. Gde je Stefan? Ajde, Stefan je. Kako ti sve to u detalje snimaš, a? Ana, tvoj! Golube! Sad kad golub da go. Ima još 6 minuta. To je loši što je 6 minuta. A dobro, 4-0 dosta. 4 ili 3? 4-0. Jel tu ti napriješ koliko je? Ne, ne. Sad je sve neke loše glupke. A sve vi glupa. A ušta promašio ovaj. Tebe. Ovaj glupi. Ne smije da nam daju gol. Malo bre. Ajde Bane na vodi ga. Ne brače na. Ti govoriš sad ovi sivacima loptu. Terzić je sad Davidom i ba. Davido šut blokirao ga je ovaj. A? Da, da, da. Jel govoriš sad? Ma ne govori. Bane u aut. Veruj mi u aut ide. Golubi ispucaj. Ajde, vračaru! Driblaj, Bane! Pas, pas! Stefan!
pusti. A. Četiri minuta. Sudi još. Četiri. Kog ti se imaš već? 17 minuta. 20 minuta traje utakmica. Moramo da ih dobijemo. Saša, da golovi najvažniji. Ja mislim, sad ćemo ovim skakati. Mene, pazi! Sad po 90 gola, baki. Ko sati? 1:25. Kad ja setim kad bilo pola. To je Dybala! Dybala po nogama. Naša! Naša! Naša, sudija! Jesi. Bari, s ovom snagom pregrije tačno. U golbara, Bari, u golbara. Veli, tamo. Tamo, Bari. A Bari! Odi pre njemu! Ko tebe samo? Bari, kažem ti, gdje tu bi bio gol? Glava! E, boj se. Sudija, kraj. Kog te ste Partizan? Ne znam. 6-0, valjda. Te se. Te se, koliko je golova. A dobro, mi igrali 0-0 sa njim. I zaslužili smo drugo mesto, trudili. A da smo Partizan pobedili. Klizi! Onda bi... On ima već dve nagrade. Jo! Ja se ne bišao, bačo. Šut, Bane! Udari je, bračaru! Bane, glava! Sudija! Šut! Korner još, sudija! Ima još minut. Jel su ovo sve naši lopti ili? Mhm. I ovi koji ovi Vojvodine, to su njihovi. Da, da, da. Su to njihovi ili naši? Mislim da su naši. Ja mislim da su naši.